Betonski kostur pored otvorenog univerziteta koji je decenijama građanima služio za različite stvari, samo ne za one za koje je prvobitno on namenjen, uskoro bi mogao da bude srušen. Ovakvom idejom Subotičani su zadovoljni s obzirom na to da ovaj prizor nikoga ne oduševljava. Pa trebalo bi nešto da se gradi, kad se gradilo ovaj beton, moglo se za nešto da se upotrebi. Treba da se sruši, pošto je kao takvo građevinski objekat neupotrebljiv. E sad pitanje je kako će da ga ruše i s čime, da li će doći Amerikanci, ovi koji su stručnjaci za rušenje zgrada, ili će ga rušiti sa kampovima. Sada mislim, kad ga toliko godina stoji, nemam pojma šta oni hoće sa tim, pa ne ga sruše. Trebalo bi da ga sruše, da je samo jedno obično ruglo. To je lično moje mišljenje. Izvođač radova je izabran na tenderu koji je juče završen, ali zbog roka žalbe na koji imaju pravo ostali ponuđači, ime izvođača radova bit će objavljeno nakon isteka tog roka. Ukoliko ne bude bilo žalbi, za nešto više od 10 dana može da se počne sa rušenjem skeleta. Time ćemo tu dobiti jedan zaista lep uređen prostor i što je najbitnije, sklonit ćemo objekat koji ne samo da je ružio grad, nego je postao i opasan. Sadašnji plan detaljne regulacije predviđa tamo objekat od javnog značaja, objekat kulture. Da li će to biti ili ne, opet je odluka na odbornicima Skupštine, ali najbitnije u ovom momentu je da konačno taj objekat bude sklonjen. Posle više od 15 godina koliko je trajao spor između grada Subotice i novosadske firme Kolte, krajem prošle godine je izvršena eksproprijacija zemljišta na kom se nalazi skelet pored otvorenog univerziteta, čime je grad postao vlasnik zemljišta i čime su stvoreni preduslovi da se uđe u postupak rušenja skeleta.